Od 11. do 17. jula realizovan je projekat Snežana i sedam smrtnih grehova. Autorka je umetnica i profesorka Instituta za umetničku igru Snežana Arnautović i ona je naša gošća ovog jutra. Dobro jutro i dobro nam došla. Dobro jutro, bolje vas našla. Kako je izgledao ovaj sedmodnevni ciklus performansa i šta se tu sve događalo? Pošto je sinoć upravo završen poslednji greh i njegovo razmatranje. Nismo rekli gde je studentski kulturni centar. Ću ja sve to reći. Mogu samo da kažem da je to najneverovatnije iskustvo koje sam ja ikada imala kao umetnik. Nikada nisam radila sa megalomanske projekte, ali ovako velike i ovako zahtevan nisam nikada. Ali ono što je jako značajno jeste da sam iz njega izašla potpuno nova i drugačija. Što jeste suština umetnosti da stalno preoblikuje i umetnika i publiku. A ono što... Da li je svaki dan bio rezervisan za po jedan greh, s obzirom da je sedam dana i sedam smrtnih grehova? Da, svakog dana je bio jedan greh razmatran od strane mene i još jednog umetnika. Znači uvek je sedam umetnika učestvovalo na ovom projektu, uvek je bila komunikacija sa još jednim umetnikom. I to su najznačajniji umetnici koji su se bavili razmatranjem performans prakse u Srbiji. Zato je ovaj projekat i bitan jer je neke performans prakse koje nisu do sada ustanovljene kao takve razmatrao prvi put. To je slučaj sa radovima profesora dr. Vladana Radovanovića koji je bio i moj mentor na doktorskoj tezi. Njegovi radovi iz 57. godine činjenja imaju performativni karakter, ali nikada nisu izvedene javno kao performans. Mi smo to uradili prvi put, posle toliko godina. Njegova namera nije bila takva kada je stvarao radove, ali ono što jeste meni je bilo zanimljivo i intrigantno da se oni razmatraju baš u tom kontekstu, telesnom, pošto su telesnog karaktera, bar za mene. Tako da smo zajedno, on i ja, izveli ponovo neke njegove radove koje su pre 60 godina postavljeni i razmatrali neke nove u mom kontekstu. To je bilo rezervisano za performans Gnev. To je bio prvi performans. Drugi performans je bio Gordost, u kom sam razmatrala performans prakse koje je ustanovio naš konceptualni umetnik Era Milivojević, koji se tiču art sessiona i kretanja koji jeste definisan kao jedna slobodna forma koja se uspostavlja slično kao kretanjima u jazz sessionu i jazz muzici. Tako da smo kombinujući dva principa izveli jedan koji je potpuno unikatan i koji egzistira kao sobstveni rad, sobstveno delo. Ovo što sada gledamo je... Ovo je performans poklepa koji sam izvela sa Nelom Antonović, teoretičarkom i praktičarkom performansa, koji je osnivačicom teatra Mimart, koja je ustanovila sobstvene metode i koja se bavi aktivno performans praksama koji dolazi iz teatra. Nas dve smo razmatrale pozicije vizualnih umetnosti i teatra i odnosa prema performansu uopšte, odnosa tela koje se doživlja i postavlja u vizualnim umetnostima i njenom metodom koju je ona osmislila i koju je realizovao i koju danas realizuje. To su bili vrlo zahtevni performansi i samim tim što su zahtevali određene psihičke i fizičke pripreme, samokontrolu, samodisciplinu, dogovore i ustanovljenje te jedne koncentracije i uzajamnog odnosa poverenja i realizacije samog performansa sa svakim ponosobom umetnikom. Tako da su oni bili iz noći u noć svi drugačiji, prostor se uvek menjao. Sve ono što je zahtevao određeni umetnik i njegov rad i komunikacija sa mnom jeste preoblikovano iz večeri u veče i tehnički i fizički, dakle kompletna postavka se menjala, takođe i performans procedura se menjala. Da li je bilo publike? Publika je bilo svako veče i meni je bilo zanimljivo što je neka publika koja je došla prvo veče ostala do samo kraja i da isprati ceo proces. A koliko je trajalo? Sedam dana, dakle. Ne, nego po večeri. U proseku od pola sata do 45 minuta svaki je trajao. Dobro. Nije ono kao Marina Abramović, dođite, gledajte kako se ne pomera. Dobro, Marina Abramović ima svoje procedure i ona istražuje neke vrlo slične stvari, ali u drugom kontekstu. Tako da ja sam pokušala ovom dinamikom da preispitam sopstveno, lično i odnos prema performansu, prema svojoj postavci psihofizičkog i kako mogu da ga smenjujem u komunikaciji sa drugim umetnicima i kako mogu da reagujem iz večera u večer. To je jako teško i zahtevno. S druge strane je divno, zato što su to sve moji saradnici s kojima ja radim već dugo godina.
I posle Nele Antonović imali smo Valentinu Savić s kojom sam razmatrala proždrljivost. Ona je vizualna umetnica i keramičarka i ona se bavi upravo kreiranjem svojih keramičkih i skulpturskih radova baš u tom kontekstu razmatranja proždrljivosti kroz kapitalistički sistem, konzumerističko društvo i tako dalje, zato i ona i dobila taj greh. Ono što je zanimljivo kod performansa jeste da umetnik, i zapravo sada pitam da li je to tako, da umetnik ne zna kako će sam reagovati na ono što se događa na sceni. Dakle, koje emocije će isplivati? Da li se i tebi nešto slično dogodilo? Apsolutno. To je ono što jeste zanimljivo i zašto je performans tako živa stvar i zašto se razlikuje od teatra. Zato što u prvi plan dolazi lično i performans se ne priprema vežbajući, kao što glumci rade i ustanove tačnu ulogu, kretanje, svaki moment, svaki sekund. Performans je živa stvar koja teče u određenom segmentu i dosta toga zavisi od samog odnosa ovde i sada, šta se dogodilo u momentu kada sam ja napravila to i to i kako je publika reagovala, zavisi upravo ono stanje koje će isplivati. Neke stvari mogu da se predvide, neke da se naznače, ali do kraja nikada ne možemo znati. Tako da recimo... I to je ono što je u stvari izazov. Što je jako izazov. I za umetnika i za gledalce. To se recimo meni desilo u performansu Gordost, jer sam upravo postavila neke stvari gde sam sukobila moju emocionalno stanje sa performans praksom Art Sessiona i došlo je do upravo te tog momenta gde su mi jako krenule suze posle samog performansa. To je ona neka nekontrolisana reakcija koja samo kroz tu katastrofu izađe. Tako je, da. S obzirom na to da ste imali uspeh i moramo da kažemo naravno ovaj projekat realizovan je u okviru Beogradskog letnjeg festivala 26. po redu, da li planirate da nastavite, da prikažete još nekada ovaj projekat? Pa, u suštini, svi moje radove koje sam do sada realizovala i koje se tiču performansa, realizovane su samo jednom. I to jeste draži performansa da se on vidi sad. Ko je video? Video je. Sada u ovom momentu. Biće nešto novo, znači. I tako dalje. Naravno, ovo je razmatrano u ovom obliku i prikazano je upravo tako. Imamo sve zabeleženo fotografijom i divni ljudi iz Belefa su to fotografisali i imamo snimljeno sve. Tako da, jako je značajno da je ovaj performans prihvaćen i ustanovljen ovako i zahvaljujući umetničkom direktoru Aleksandru Iliću koji je prepoznao važnost ovako jednog projekta koji je višeslojan i razmatra ne samo smrtne grehove, već razmatra i performans prakse i savremenu umetnost u Srbiji, upravo pozicionirao i postavio u Belefu, našem jednom najvažnijih letnjih festivala, i koji je takođe prepoznao značaj Studentskog kulturnog centra kao mesta gde bi to moglo da se dogodi. I to je ono što jeste magično i što se dogodilo u Studentskom kulturnom centru, jer Studentski kulturni centar ima istoriju performansa, u njemu je sve počelo i to je jedan osvešćeni prostor za performans. I kao takav jako dragocen i magično je raditi u njemu i zahvaljujući divnim ljudima takođe koji rade i koji su spremni na komunikaciju sa umetnicima, na tako jednu nesvakidašnju akciju. Da. Apsolutno. Snežana, hvala mnogo i vrlo je interesantno to što radiš, a moram da ti kažem da izgledaš spektakularno, kao da si izmaštana iz neke dečije priče ili bajke. Da li ja mogu samo da kažem ko su bili ostali učesnici, pošto smo stigli sa vremenom? Naravno. I koji su grehovi i dalje bili to izvrata? Naravno. Nakon proždrljivosti razmatrali smo performans Blud, koji sam izvela sa svojim suprugom, koji je kompozitor i za koju smo pravili muzičke instrumente i naravno kreirali vizualni auditivni zapis u samom performansu. Zatim performans Zavist koji sam izvela sa Isidorom Fićević, koja je interdisciplinarna umetnica i bavi se interaktivnom umetnošću i digitalnim medijom. Mi smo razmatrali odnos između slikarstva kao klasičnog medija i digitalne umetnosti. I naravno poslednji, to je bilo sinoć. A Nemanja važan. Jako važan da je najmlađi umetnik Nemanja Popović koji je bio u San Francisco i koji se konektovao direktno sa mnom u SKC i zajedno smo radili online performans gde je u stvari publika bila akter
samog performansa i učesnika i to je nekako zaokružilo celu celinu i dovelo je do određenog pročišćenja i do te katarzičnosti koje umetnost treba da ima. I završetak je u stvari bio pravi. Hvala još jednom, Snežana. Hvala vama. Vi čuli ste ko je bio, bio je, ko je video, video je, performansa ne ponavlja. Možemo samo da sačekamo šta će novo Snežana Arnautović da pripremi. Idemo da vidimo i čujemo dnevni izveštaj Beograd puta i vraćamo se sa novim temama.